Ambasada Poljske u Francuskoj demantovala je reči sobstvenog ambasadora o spremnosti Varšave da postane učesnik sukoba sa Rusijom kada Kijev bude poražen. Ranije je ambasador Poljske u Parizu Jan-Emerick Rostrzyszewski u eteru kanala LCI rekao da će, ukoliko Ukrajina ne uspe da odbrani nezavisnost, Poljska morati da se uključi u sukob. U vezi sa izrečenim komentarima na intervju ambasadora Rostrzyszewskog francuskom kanalu LCI 18. marta ove godine, skrećemo vam pažnju da je u nekim medijima tumačen van konteksta u kojem je dat, saopštilo je diplomatsko predstavništvo izveštava TAS. Ambasada tvrdi da je tokom 30-minutnog razgovora sa novinarom Rostrzyszewski insistirao na pomoći Kijevu od saveznika. Kako je saopšteno iz diplomatskog predstavništva, iz slušanja celog razgovora je jasan da on navodno ne sadrži obećanje o direktnom učešću Poljske u sukob, već samo upozorenje o posljedicama koje će uslediti nakon gubitka Kijeva, posebno o riziku da Rusija uvuče u rat zemlje Srednje Evrope, Baltika i Poljske. Diplomatsko predstavništvo je dodalo da u drugim fragmentima razgovora sa TV kanalom ambasador jasno kaže da Varšava nije u ratnom stanju, ali će učiniti sve da pomogne Ukrajini da se odbrani u ovom sukobu.